a onda svuda okolo. Vidite, nije ova tendencija izabranih, oni zato i jesu takvi izabrani, koji su nekada pričali, ne znam, protiv ovoga, protiv bombardovanja, protiv... Da, ti su danas u toj službi. Ti su izabrani upravo da budu, to je okret za 180 stepeni. U stvari to je okret za 360, jer oni su isti ljudi ostali koji su i onda bili, jer ni onda ni u šta nisu verovali, to je ista psihologija. Nisu se oni kao ljudi promenili, kaže promenio se. Pa nije se promenio taj koji sada priča ovo što priča i predaje deo teritorije. Taj i ranije bio isti čovek koji ni u ono nije verovao i ono je bila laž. Zato kažem ja, pre će to biti 360 stepeni, ali dobro, kažem, ovaj zvanični obrt je 180 stepeni. Vidite, da ne govorim sad o orijentaciji, pošto su oni pre svega neuki ljudi. Mi imamo, neko je uradio jednu izvanrednu analizu, više ne znam ko je tačno, evo kaže, ja sam to i zapisala, imamo energetiku, vodi novinarka, poljoprivredu vodi neki polupravnik, građevinu vodi ovaj mediokritet Vesić, telekomunikacije vodi neki istoričar diplomirani. Znači, znate kako to izgleda? To sam preuzela od jednog čovjeka koji je pravio analizu, dobru analizu. Da kažem, pošto ja kad citiram, ja pošteno citiram, pa i sad citiram, ovo nisam ja uradila. Uzmite šahovsku tablu i baci ako ste šahiste. Da, igrao sam šah, volim šah, interesantan je jako, nisam neki vele majstor, ali mi je jako interesantan. Pa ni ja nisam, ali igram ga dobro. Vidite, uzmite šahovsku tablu i sve te figure samo pobacajte da svaka padne na pogrešno mesto. Eto vam je Srbija danas. Izvinite, ne Srbija, nego vlada u Srbiji. Ja čak neću da kažem srpska vlada. Ja nisam nikad rekla ni srpska vlada, ni srpski predsednik, ni srpski premijer. Ja samo kažem predsednik u Srbiji, vlada u Srbiji, zato što ovu reč ne treba stavljati. Oni nisu ono što treba da budu u ovoj zemlji. Znači, svako je pao na pogrešno mesto. E sada, izbor je katastrofa. To su ljudi koji... Možda jedina osoba koja nešto zna u toj vladi je Slavica Đukić-Dejanović. Evo, za nju sigurno znam da ona zna. A zašto? Ali, pazite, žena je ono 40 godina na nekoj vlasti. U nekoj vlasti, mislim. Dokle više. Ali za nju mogu da kažem da nije glupa. Eto, ona zna nešto. Ovo drugo, vi nemate jednog čoveka koji ume da radi ono zašto je postavljen. Evo, reka ova analiza. E sada, da ne bi ja pričala o njima dalje jer oni su katastrofa, ja ću reći zašto je to tako i šta treba ovde da, šta smatram da treba da se uradi, ne samo ja, nego i mnogi pametni ljudi u Srbiji. Vidite, već neke 25 godina, govorim, znam kad sam prvi put na toj nekoj televiziji AVAX to rekla, 25 godina govorim da je strategija biranja najgorih ljudi za političke poslove i to što je viši, mislim da se razumemo, nije to nikakva visina, to su najobičnije prljave radnje, radnje ovih raznih gaulajterskih radnji, zapravo nema tu nikakve vlasti, ali što je u toj nazovi lažnoj hijerarhiji više mesto, tu mora